Pred vama je večeras jedinstveno svedočenje o tajnim i jezovitim ritualima u Srbiji, kojima je autor, višestuko nagrađivani novinski reporter, tokom svog 40-godišnjeg rada prisustvovao, a u nekima i sam učestvovao. U knjizi Srce crnog goluba, iz prve ruke, opisani su obredi koje vračare, crkvena lica, ali i bezbednostne službe izvode daleko od očiju javnosti. Gost emisije Crna hronika večeras je moj uvaženi kolega, pisac i novinar dnevnog lista Kurir, Momčilo Petrović. Kolega Momčilo, dobrodošli. Hvala. Kolega Momčilo, želim da iskoristim ovu priliku i da zaista pohvalim vašu knjigu koju sam pročitala u jednom dahu da bi se pripremila za večerašnji razgovor i emisiju. I evo, gledaocima ću izdati upozorenje koje i piše na prvoj stranici. Ovo nije knjiga o paranormalnim pojavama, već dokumentarno štivo. Takođe, uz vašu dozvolu, pročitaću ono što piše na poslednjoj strani, jeste: autor je sa ivice groba posmatrao probadanje otkopanog mrtvaca glogovim kocem. Sedeo je za slavskim stolom kada je domaćinu iz jagnjeće plećke pročitana skora smrt. U povorci seljaka iz Tokije u zoru prošao je kroz vodu i vatru da bi se izlečio od zaraze. Sretao je desetine prevaranata koji su stekli bogatstvo obećavajući ozdravljenje bolesnicima. Video drevnu knjigu iz koje je član Sanu proricao budućnost, proveo dan u masi koja je histerično pozdravljala samozvanog Novog Hrista, jedne noći stajao kao kip i sklanjao pogled da đavo isteran iz devojke ne pređe u njega, pojeo srce crnog goluba u kući crne vračare u selu gde sveštenike ne zovu na sahrane, bio svedok prizivanja umrlog i čuo glas koji nije smeo da čuje. Kolega Momčilo, tokom 4 decenije svog novinarskog iskustva propustovali ste ne samo Srbiju, već i region, istražujući magijske rituale. Između ostalog, knjiga nosi naziv Srce crnog goluba zato što ste vi srce crnog goluba morali da pojedete da biste učestvovali u tom ritualu i da biste dobili svoj članak od, da kažemo, vračare. Da li možemo da krenemo od tog možda najintimnijeg, najličnijeg iskustva gde ste ušli u tu kuću, čuli te bajalice i na kraju, kao što sam rekla, pojeli srce crnog goluba? Slažem se. Kako ćemo da počnemo? Moja ideja je bila da iz prve ruke neposredno steknem uvid u bacanje čini. Moram za vaše gledalce da pomenem, pošto ćemo koristiti te termine, postoji bela magija i postoji crna magija, odnosno bele i crne vračare. Bela magija je u verovanju ljudi ona magija koja isceljuje, koja otklanja zlo od ljudi, a crna magija je ona koja nanosi zlo ljudima. Bele vračare tvrde da sarađuju, da leče ili da vračaju uz pomoć Boga, dok crne vračare prizivaju u pomoć sile đavola. Ja moram odmah da kažem, da bismo izbjegli nesporazum, ja ne verujem u delotvornost magije. Moj zadatak je bio, tako sam sebi bio postavio zadatak, da samo vidim kako to izgleda, da to opišem neobjašnjavajući i neosuđujući. Naći crnu vračaru je otprilike kao naći plaćenu gubicu. To je teško. Pa ne može svako da dođe do njih zbog toga što one rade nešto što je nedozvoljeno. U tajnosti. Kažnjava po zakonu, a i inače u istočnoj Srbiji, gde njih ima najviše, postoji posebna, ne postoji samo tamo, ali izražena je posebna kategorija ubistava zbog vezivanja, zbog oduzimanja muškosti muškarcu. Da objasnim. Ostavljena žena ili ostavljena ljubavnica ili ljubomorna ljubavnica ili ljubomorna žena koja želi muškarca samo za sebe, plati vračari koja muškarca veže ili potpuno ili veže za druge žene. Dakle, oduzme mu polnu moć u odnosu na druge žene. Muškarac, kad mu se to desi, ubija onu ženu na koju sumnja da mu je bacila čini, tako da
U istočnoj Srbiji tih ubistava, takvih ubistava sa takvim motivom ima mnogo više nego inače. Otuda se i te Vračare kriju. Kolega, imali ste priliku da se susrećete sa tim ženama, iako je teško naći takve žene, vi ste ih nalazili i opisujete ih u knjizi. Da. Po kom principu one rade? Kako izgledaju? Pa kao? Da li uzimaju novac? Da li je to uzimaju, ta vrsta vlaške magije? Crne, vi u knjizi crne. Nekoliko vrsta magije i opisujete. Ja ne bih magiju razvrstavao na vlašku i na islamsku, romsku. Jednostavno, obred je takav, ja sam ga opisao, to već ima veze sa etnologijom, to nije moj teren, ja sam samo novinar. Kako izgledaju Vračari, kako se dolazi do njih, po kom principu rade, po principu preporuke. Dakle, vi znate čoveka koji zna čoveka koji će vas preporučiti ili koji je koristio njihove usluge, uzimaju novac, crne Vračare uzimaju novac. Zašto bi neko nanosio zlo nekome iz čista mira, nekome koga ne pozna. I bele Vračare manje više uzimaju i nadoknadu za obično, ne sve, nemoguće generalizovati, uzimaju i nadoknadu za to što radi. Po principu koliko daš ili već kako to ide. Šta vam je iskustvo pokazalo? Da li se te stvari paranormalne mogu ostvariti? Ili je to jednostavno prazno verovanje ljudi da će jedna žena sa nekim svojim nadmoćima moći nekome da uredi život, sudbinu ili da uslovno rečeno, pošalje osvetu, da ne kažem. Evo ovako, nemoguće je dati jednoznačan odgovor. Ja ću ispričati slučaj koji nisam pomenuo u knjizi. Odnosi se na kralja Aleksandra Karađorđevića. Njemu su 1917. godine, dok je bio na Krfu, njemu je jedna Vračara, ciganka, rekla da se čuva obrezanih. Moram da kažem da ovo o čemu sad pričam postoji u literaturi, pisao je Miroslav Krleža u svom dnevniku, dakle, postoje dokazi za ovo što govorim. Znalo se u to vreme. Prorekla da se čuva obrezanih. Aleksandar Karađorđević je posle toga, inače je bio sujeveran čovek, posle toga zazirao od muslimana. Kad je ubijen Aleksandar Karađorđević, izvršena je autopsija njegovog ubice, koji je bio Bugarin. Pravoslavne veroispovesti. Pravoslavne veroispovesti. Ali je bio obrezan zbog toga što je bio lečen od neke polne bolesti. Znate, eto, to je, da li možete da povežete to sa proročanstvom ili neka, da li je koincidencija, ja ne znam. U ovoj knjizi ja sam pisao o čoveku koji je, kome vidovnjak ili kako da ga nazovemo, čovek koji čita sudbinu iz ovčje plećke, prorekao tu pred gostima na slavi smrt u roku od 6 meseci. Znate, to je bilo jako neprijatno. To proročanstvo se obistinilo, taj čovek je poginuo. Sa još nekim svojim kolegama, taj kome je proreknuta smrt je umro. Da li je to koincidencija? Pa sam ja između ostalog i pisao priču i koliko ima promašenih njegovih proročanstava, ja ne znam. Ali to što ste vi čuli se obistinilo. To što sam ja čuo se obistinilo. Ja opet kažem, ne verujem u to, ali to su slučajnosti. Kada ste, na primjer, razgovarali sa tim čovekom koji iz kosti životinje proriče sudbinu i da se odmah razumemo, vi ste vrlo koncizno opisali da to nije izmislio on, da je to u srpskoj tradiciji vekovima da se nečija sudbina čita iz kosti, Osmanlije su donele. Da. Nemojte me sad držati za sve detalje iz knjige, ali opisujete da vam je sam taj prorok rekao da je to velika duševna težina imati moć da predvidite nečiju sudbinu. Da. Pitao sam, šta radite kad vidite nekome nesreću? Rekli su da, ili kažu da ne vidim dobro, ili ne govore u oči. U 90% slučajeva, recimo, neka je to slobodna procena, a sve u okviru ove teme je slobodna procena, nema egzaktnih podataka, ne govore da je smrt, da nekome vide smrt ili nesreću. Ova priča je i nastala zbog toga što ovaj čovek odstupio od tog nekog svog pravila i rekao, vidim ti smrt. Ali kad pitate da li se proročanstvo obistinjuju, odnosno koliko su oni moćni, koliko zaista znaju to što rade,
jeste se ostvarilo njegovo proročanstvo i jeste taj čovjek umro, ali on sam svoju sudbinu nije video. Njegove posljednje reči su bile, nastradaju nesreći, njegove posljednje reči su bile, govorio je komši, da vidiš gdje ću ja biti sljedeće godine. Nije sačekao, nije živo ni dva minuta više, duže od toga. Dakle, video je sebe u sljedećoj godini, nije video svoju smrt. Tako da, sve to neka klackalica. O različitim ritualima govorite i kada je u pitanju, uslovno rečeno, vraćanje da se neko izleči. I tu ste bili neposredan svedok različitih prevara. Ali postoje ta masovna izlečenja ne samo ljudi, već i životinja. Takođe u tim predelima, čini mi se da ste najviše negde se fokusirali na istočnu Srbiju, bar u ovom prvom delu knjige. To je paganski običaj. Povezan je, recimo, to izlečenje, da objasnim vašim gledocima, kad se pojavi zaraza, dakle, pretnja, kad zarazna bolest zapreti selu, meštanima ili stoci, onda oni pribegaju ritualu prolaska kroz tri osnovna elementa, kroz zemlju, kroz rupu u zemlji, između dve vatre, dakle, kroz zemlju, vatru i kroz vodu. Oni prođu u povorci uz niz nekih ritualnih radnji koje sam ja opisao u knjizi, nekada goli, nekada obučeni, zavisi već kako se to radi, prođu, urade to što, o čemu sam ja pisao u knjizi. Zanimljivo je da kod Jagodine i dan danas postoji betonirana rupa, betoniran tunel za prolazak dece kroz zemlju, opet uz te ritualne radnje. Obično to ide za krštavanje. Nagaravljenim štapom crtaju se krstovi po njihovoj odeći ili po čelu, po licu. To se, u Jagodini se to radi za zdravlje dece. I jedan od razloga zašto sam ja ovu knjigu napisao, jedan povod zapravo, ne razlog, povod za tu knjigu je bila činjenica da je u vreme korone, kad je bilo zabranjeno kretanje, policija rasterala jedan skup, ne znam, desetak ili 20 ljudi koji su u košutnjaku kopali nešto. Niko to nije povezao. Taj obred je praktično zaboravljen. Znaju ga samo etnolozi, znaju ga stručnjaci. Oni su u košutnjaku pokušali da naprave volovsku bogomolju da se izleče od korone. Dakle, to je... Kako neko postaje vrač ili vračara? Da li za to ne postoje zvanična znanja, škole i diplome. S kolena na koleno. Da li, kako ste odebrani? Kako se, na primjer, u istočnoj Srbiji, gde je zastupljena, kao što smo i rekli, vlaška magija, kako se bira žena koja će naslediti vračaru? Ne znam kako počinje, ali znanje vračanja se prenosi obično s kolena na koleno. Dakle, majka upućuje ćerku, ima i muškaraca, ali je to dominantno preovlađujuće žensko zanimanje. Majka upućuje ćerku u tajne vraćanja, ali se dešava da ćerke odustanu. Dakle, da se taj niz prenošenja znanja prekine. Ja sam citirao u knjizi neke etnografske zapise. Kažu da je to poznavanje tih rituala, mač sa dve oštrice, da ukoliko se pogreši u izvođenju neke obredne radnje, u izvođenju nekog rituala, vračara može da našteti sebi. Znate, mislite, može da umre? Pa ne znam da li može da umre, da se razboli. Na kraju krajeva, sve one, i bele i crne vračare, barataju sa natrudnim silama za koje smatraju da su jače od ljudskih sila. To je kao kad se igrate strujom, da pojednostavimo do kraja. Dakle, petljate se sa đavolima, ukoliko pogrešite, odeste u ambis. Prizivate svece, prizivate njihove moći, ukoliko nešto pogrešite, opet će pogoditi vas. Dakle, zabeleženo je u literaturi onih koji su proučavali te narodne običaje i obrede, da su žene odustajale, da su govorili da njima je to naporno, da one ne mogu da se, da nekim je bilo naporno da nauče, nisu mogli da savladaju sve što treba da znaju za to zvanje, a neke nisu smele. Još jednom kažem, ja kad pričam ovako,
deluje da apsolutno verujem u to. Ne verujem, prepričavam samo ono što... Ono što ste videli. Sam čuo. Ali i što ste videli da, svojim očima. I negde vaša priča iz Prizrena, gde ste svojim očima prisustvovali lično sa kolegom, fotografom Nikolom, da, plesu derviša. Tu ne govorimo o magiji, tu govorimo o obredu, verskom obredu koji se u islamu izvodi i o redu islamskih sveštenika. Šta ste videli tu? Tu ste videli probadanje ljudskog tela bez krvarenja. I šta se dogodilo sa vašim fotografom tog trenutka? Ja mislim da za derviše manje više svi znaju, bar imaju osnovnu predstavu o tome. Reč je o vernicima, posebno posvećeni vernicima, da pojednostavim do kraja, koji jednom godišnje priređuju obred probadanja, bar taj derviški red, neki plešu, imate one vrteće derviše koji se vrte, koji padaju u trans, zato što se vrte oko svoje ose. Ovi derviši posle nekoliko sati njihanja uz jednoličnu muziku i udaračke instrumente padaju u trans, a onda se probadaju šiljcima kroz obraze, kroz vrat. Ono što je zanimljivo je bilo moj fotograf koji je, to možda baca neko drugačije svetlo na ove obrede i oduzima im tu neku versku, religioznu komponentu. Dakle, svi koji slušaju tu muziku, koji učestvuju tu i prisutni su, potpadaju u tu atmosferu. Moji fotografi pao u trans jednostavno slušajući, čekajući da počne taj obred probadanja. Čovek je bio praktično hipnotisan i mi nismo imali fotografiju ni jednu. Bilo mi potrebno vreme da ga probudim, da ga dignem iz sedećeg položaja. Tako da ljudi podlivnu atmosferi. Ja mogu još nešto da, nekoliko puta sam rekao da ja ne verujem u ovo, ali kad sam prisustvovao isterivanju đavola, obredu isterivanja đavola koji vrši pravoslavna crkva, i kad mi je jedan stari monah rekao da ne gledam u tu devojku koja je bila predmet obreda i koja se uvijala neljudski i kričala na podu, da ne gledam u nju jer kad đavo izađe iz nje da može da uđe kroz moje usta ili kroz moje oči. Vi ste lično prisustvovali... Ja sam lično to gledao. ...egzorcizmu da. Srpske pravoslavne da. Crkve. Ja sam skrenuo pogled. Dakle, nisam rekao sebi, ja ne verujem u to. Ja sam za svaki slučaj, ne razmišljajući, dakle, zatvorio usta i skrenuo pogled, pazeći da đavo u kojeg ja ne verujem, ne uđe u mene. I kakav manifest ste videli tad? Šta ste videli u toj devojci? Niste smeli da je gledate u oči, ali šta, moram šta je... Dam uvod. Obred isterivanja đavola, egzorcizam, je legitiman obred i u katoličkoj i u pravoslavnoj crkvi. U katoličkoj, skoro, ja mislim da mesec dana ima, kako su agencije svetske javile, da je umro najpoznatiji italijanski egzorcista. Za razliku od pravoslavne crkve, u katoličkoj crkvi se veruje da samo određeni pojedinci mogu da vrše taj obred. Dakle, oni imaju poseban dar, dobijaju blagoslov od nadređenog starešine i vrše obred egzorcizma. U pravoslavnoj crkvi se smatra da ne leči čovek, nego Bog, i da bilo koje svešteno lice koje izvrši određene radnje, dakle čita određene molitve na određen način, može da istera đavola. Međutim, ne rade svi to. Ne rade svi to i postoje mesta gde se ti obredi češće sprovode, kao recimo da kažemo da su to popularna mesta. Postoji nekoliko manastira gde dolazi vernici u velikom broju. Ja sam u knjizi opisao i obred izveden nad jednom devojkom u jednom malom zabačenom manastiru. Doveli su devojku koja je pokazivala nadljudsku snagu. Znate, tri muškarca su, njena rođaka, tri brata njena, su je držala, pokušavala da je unesu u manastir. Ona se opirala uz neljudske krike i... Kako zvuči taj krik? Da li je to muški neljuski, glas? Rekao sam neljudski. Oni se smenjuju se glasovi. To je postalo uopšte mesto. Čujete različite glasove? Ona govori različitim glasovima. Kao kad je slušate i kad ne gledate, vi imate utisak da se svađaju dve ili tri osobe. Govore se skaredne reči. Jednostavno, to nije glas sa ovog sveta. Posle iguman manastira, zbog kog sam ja i došao u taj manastir, ne znajući da će biti izveden obred, došao sam nekim drugim povodom kod njega, je čitao molitve,
da sad ne opisujemo sve do detalja kako to izgleda, i ta devojka se primirila na kraju, otišla je smirena. Ja, međutim, opet se vraćam na ono vaše pitanje da li obredi deluju, da li rade. Ne znam šta se sa tom devojkom desilo sledećeg dana, sledećeg meseca, sledeće godine. Iskren da budem, ne verujem da je to pomoglo, ali u tom trenutku, dakle, od te jedne zveri u ljudskom obliku, da tako kažem, koja kriči, koja ima nadljudsku snagu, ona se vratila u neko očekivano stanje, stanje koje mi očekujemo od devojke visoke 1,60 m, koja možda ima 450 kg. Znate, da li je to sugestija, da li to zaista ne umem da objasnim, nisam ni pokušavao da objasnim to. Momčilo, vi ste nam sada opisali egzorcizam koji je priznat u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Znači, to možemo nazvati, uslovno rečeno, priznatim regularnim ritualom. Da. Ali izlečenja, iako ste se ogradili i rekli da ne znate šta se posle dogodilo s devojkom, da li joj je to pomoglo. U više navrata tokom 40-godišnje karijere i istraživanja prisustvovali ste i lažnim izlečenjima i velikim prevarama. Zapamtila sam u knjizi jednu vašu rečenicu: kada ste kod vidovite, ne moramo sada upotrebljavati imena, ugledali devojčicu od nekih 7 godina koja ispod marame nije imala kosu i ugledali mladu devojku u kolicima koji čekaju u redovima da dobiju izlečenje. Kako funkcionišu ti ljudi? Svako od nas ima u svom okruženju ili je čuo nekog, za nekog koji je izgubio svaku nadu, kod koga je medicina digla ruke i koji traži lek od vračare, hođe, već na nekoj drugoj strani. Ti ljudi su došli tu zato što nisu znali šta drugo da rade, ti bolesni ljudi. A njih bude, bilo je nekoliko slučajeva tih masovnih prevaranata koje sam ja opisao, njih bude na hiljade. Ono što izaziva bes u čoveku i što ga nagoni, što mora da ga navede da osudi tu pojavu, to je kad imate bezočne ljude koji im nude, uzimaju novac za izlečenje, a znate i oni znaju da su prevaranti i da su lopovi. Moram da napravim razliku. Imate ljude koji veruju da su pozvani da leče. Imate prevaranta, tu ženu koju sam ja opisao u knjizi, koja je kao na traci. Njeni saradnici su provodili grupe po 20 ljudi, dođu u salu, ona viče, seci, reži, prži, maži, baje nešto, sve vreme puši. Tu je njena fotografija postavljena kao ikona. Naplati i onda idite dalje, dolaze drugi. To je bilo toliko bezočno da čovjek je ostao bez reči kad vidi takve prevarante, znate. E sad, celo selo je živalo od nje. Zato se nisu ni bunili. Ljudi koji su dolazili, uvek to bude. To je isti princip rada sa svim tim masovnim isceliteljima. Ima ih i sad, nažalost. Ljudi dođu, treba da sačekaju i dan, dva, namerno ih ona ostavlja da čekaju. Oni spavaju u kućama njenih seljana, krevet, dakle, naplaćuje im se krevet, nemate vi tu, ne možete ni sobu da iznemite ništa, naplaćuje se parking za neku... To je vrlo organizovano. To je organizovano i to funkcioniše tako. Ta žena je imala, govorimo o periodu od pre 10-15 godina, imala je onu crvenu Telekomovu govornicu međugradsku u svom dvorištu. Ja sam taj detalj zapamtio, to niste mogli ako nemate spregu sa nekim lokalnim vlastima. Koje su bile veze sa vlastima, Momčilo? Pa koje su bile sin, pogotovo u 90-ih, 90-ih godina i 2000-ih? Čak je doneti zakon da se odobrava nadrilekarstvo, alternativno lečenje i da se čak te vidovnjačke agencije po zakonu su mogle da budu registrovane. Dozvoljeno je 96. godine dozvoljeno otvaranje agencije za spiritističke seanse. Dakle, dozvoljeno vam je da otvorite radnju u kojoj ćete da prizivate duhove umrlih i da plaćate porez, imate fiskalnu kasu i takve agencije postoje. Jednostavno ukucite na internet, naći ćete čak neki junaci reality-a se reklamiraju na internet, oni su vlasnici tih
preduzetničkih radnji, to je ono PR, kako već ide, koja je skraćenica. Nadrilekarstvo nije dozvoljeno, to se formalno goni, ali i tu postoje različiti načini da se izigra. Kada govorimo o agencijama za komunikaciju sa duhovima i ljudima koji navodno mogu da pričaju sa onima koji više nisu živi, vas je bliska prijateljica zamolila za pomoć i vi ste je zaista odveli kod čoveka koji je razgovarao sa duhovima. Kako je izgledalo to iskustvo? Da li ste zaista nešto čuli? To je nešto što izmiče razumu. Moja prijateljica je imala duboku unutrašnju potrebu da razgovara sa majkom. To je već bilo za psihijatra. Ona naravno nije htela da ide kod psihijatra. Valjda su ostali neke nerazjašnjeni odnosi između njene i majke i insistirala je da joj nađem nekog ko će ju pomoći da razgovara sa duhom svoje preminule majke. Uzgred, ja sam znao tu njenu majku. I odbio sam, naravno, mislim, jednostavno nisam, kažem, ne verujem u to, dok nisam čuo za nekog čoveka koji, sad da opet ne objašnjavamo sve, on mi je delovao bar malo uverljivo i mislio sam dobro, dovešću prijateljicu, skinuću s vrata, nek odradi to kako će da uradi. Ona će, mislio sam, ne da bih ja nju skinuo sa vrata, nego ona će se smiriti, valjda. Mislim, to će proći. Taj čovek je ono što je prvi šok izazvalo, znao je kako se zvala njena majka. Znate. Tu onda stane razum i vi pokušavate da vratite film kao jesmo li izrekli, jesmo li slučajno rekli kako se zove. Znate, kad dođete kod vračare, vi prvo pričate nekih 20 minuta ovako, onda ona vama nešto priča i onda vi kažete aha, ona je saznala ili je videla burmu da sam oženjen, pa onda zna da imam ženu, pa nabada koliko ona imaš dece, dvoje ili troje, vi kažete dvoje, pa kad odete od nje kažete vidi pogodila mi zna koliko imam dece. Dakle, tom logikom pokušavate da objasnite i razgovor sa tim čovekom. Sve to neugledno promaje u toj njegovoj kućici i oko kuće blato, čekaju ljudi, gužva, znalo se, dakle, za njega se čulo. I on odjednom kaže kako se zvala ta majka moje prijateljice i vi onda stanete i kažete čekaj, mislim, to ne može, to u svetu u kojem vladaju zakoni prirode, to ne postoji. I to je bio samo uvod u ono što je usledilo posle. Tokom 40 godina je bilo toliko tih zanimljivih i neverovatnih priča, kao što ste rekli, nešto što se graniči sa zdravim razumom. Šta je ono što je upečatljivo, a niste stavili u knjigu? Bilo je nekoliko priča koje sam izostavio naknadno. Neke su bile previše krvave. Recimo, postoje ritualna klanja životinja, kolju se jaganci, znate, mislim, ceo obred je oko toga i to mi je bilo mi mučno da se vraćam na to, nisam htela da o tome pišem. Mučno je takođe bilo, izostavio sam, naš narod veruje, bar neki delovi, veruju da postoje lekoviti manastiri. Dakle, ne manastir kao mesto duhovne utehe, nego da neki manastiri poseduju, da su neki manastiri daju lek za neke određene bolesti. Tako se za jedan manastir veruje da je u njemu, veruje za ploču, nadgrobnu ploču u tom manastiru, da ako na njoj prenoće maloumni, da će ozdraviti. To su mučne priče, znate. Ja sam, kako to izgleda, evo ukratko, ja sam proveo noć sa monahom, čuvali smo, kome je zadatak bio da čuva mladića, visok, lep, zaista lep, kao jabuka, kaže se u narodu za takvog, koji je imao mentalne probleme i kojeg su roditelji doveli, ostavili da prespava na toj ploči. Mi smo sedeli na nekim hoklicama, pa malo dremate, tu samo svetla, neka kandila, dakle nema svetla, nema ničega. Naslonite se na lakat, jako neudobne, valjda i su neudobne da se ne bi zaspalo njime. Onda u jednom trenutku on počinje da vrišti, da bunca i to sve, to je jako jezivo i
i na kraju se ispostavi nedelotvorno. Mislim, svane, niko nije zdraviji od... Kada govorimo o tim nedelotvornim i vrlo obskurnim stvarima, koliko su učestali, uslovno rečeno, ti obskurni poslovi na grobljima, na iskopavanjima, što je zakonski kažnjivo? Kad kažete koliko su učestali, podrazumeva se da se, da se to menja vremenom. Ja mislim da je to uvek postojalo, znate. I ako mi dozvolite, postavit ću, reći ću nešto što, što me niste pitali, ali iz dosadašnjeg iz dosadašnjih razgovora o ovoj knjizi. Uvek se polazi od pretpostavke da je sueverje, da je vera u, u moć magije svojstvena neobrazovanim ljudima i zabitim krajevima. To je greška. Vaša knjiga mi je pokazala da je to greška. To je Potom greška. Kada sam pročitala da je u pitanju i akademija nauka, pa, ne, srpska akademija. Da kažem, cela akademija nauka, naravno, ali jedan akademik kome prirodne nauke nisu, toliko mogu da kažem, to nisam čak ni u knjizi rekao, kome prirodne nauke nisu struka, ali u svakom slučaju ugledan član društva, uspešan u toj svojoj nauci kojom se bavi, u toj oblasti u kojom se bavi, je bio ubeđen da može da proriče budućnost iz jedne drevne knjige. Znate, ja sam zatekao ministra, to duše tad mu istekao, već bio mandat, ali razgovarao sam sa njim u Nemanjinoj kad je bio ministar, banao sam kod jedne vračare. On je bio tu, došao je da leči impotenciju, to je ono o čemu smo pričali, i njemu je bilo jako neprijatno, meni nije, meni je bilo smešno, jer sam znao šta mu se dešavalo. On je morao sad zamisliti ozbiljnog čovjeka koji je krojio našu sudbinu, koji prolazi kroz veliki obruč od lanca, katanca, poskakuje, izgovara neke smešne reči, vračar oko njega baje. Dakle, postoji verovanje u magiju i u slojevima elite, finansijske, političke, naučne elite, i kao što postoji verovanje u kod u selinu. Ono što je još, pitali su me često kako vreme, moderno vreme, kao kako je moguće da neko u 21. veku veruje u takve stvari. Kad sam ja počinjao pre 40 godina, kad sam bio novinar, vi niste mogli da zamislite da će neko tvrditi da je zemlja ravna ploča. Znate, to je bilo nezamislivo. Sada imamo, kao što su lečili koronu na razne načine, pa između ostalog i ovom volovskom bogomoljom, imate internet, ali imate ljude koji veruju u razne stvari, tako da mislim da se ni tu ništa nije promenilo. Možda su se promenili neki oblici tih lečenja, pa manje ljudi saliva stravu, kako se to zove, znate ono, kad im gasi ugljevlje, ali drugi načini postoje. Jedan hodža sa juga Srbije uživa glas vrlo moćnog čoveka, čije su molitve moćnog u smislu da je iscelitelj. Beogradska elita šalje po njega službene automobile da ga dovezu, naravno plate, tu je reč o parama, dovezu ga u Beograd, on izvrši taj obred i onda ga vrate. Tako kako da... neko pravoslavne veroispovesti podleže hodžinom obredu čoveku koji iz muslimanske svete knjige Kurana čita... Pa mislim da se oni ne zamaraju, da se oni ne zamaraju tim detaljima. Mm-hmm. Inače, praznoverje je u suprotnosti sa religijom. Dakle, ako već verujete... Šta je onda hodža i hodžina dova ili molitva, hodžin zapis? Hodžin zapis. Da li je to onda, da li neko ko je pravoslavne veroispovesti hrišćanin može koristiti to? Veruje zato što se, su veruje to molitve veruje iz Kurana? Se, pa, mislim, ko određuje da li može da koristi ili ne? Ali sad zaista zalazim u oblast koja nije... gde sam nepozvan, ali pravoslavna crkva isključuje sve magijske obrede kao što su gatanje, vraćanje, dakle, ona to osuđuje i proganje. A da li mešihat to osuđuje? Mislim da su i oni strogi po tom pitanju, ali ako već krenete na teren
vraćanja, onda vam je sve jedno da li je. Veruje se inače da Hodžin zapis pomaže nezavisno od veroispovesti. Kao što postoje lekovita mesta gde dolaze ljudi, pravoslavna mesta gde dolaze i muslimani po isceljenje. Znate. Ali to, mislim da njihovi sveštenici ili njihove hodže ne bi blagoslovili. Kolega, mislim da smo mi sada samo zagrebali površinu ove vrlo teške i duboke teme i negde smo izneli nekoliko detalja iz knjige i na taj način i zainteresovali gledaoce. Hoćete vi da vam prepustim tu čast da objavite gledaocima da ćemo večeras pokloniti knjige? Pa, meni će biti drago što će vaši gledaoci dobiti tri knjige i nadam se da će im se dopasti. Evo, ja ću pročitati broj telefona koji između ostalog i sada vidite na ekranu. Ko prvi bude poslao SMS na broj 064-866-0163, biće srećni dobitnik knjige Momčila Petrovića Srce crnog goluba, istina o magijskim obredima u Srbiji. Znači, još jednom da ponovimo, na broj 064-866-0163, ko bude imao najbrže prste i poslao prvi poruku, tri dobitnika dobijaju po primerak knjige. Kolega, bilo mi je zadovoljstvo da vodim ovaj razgovor. Hvala vam. Hvala vam najlepše na gostovanju.